Klub udruženih penzionera i ove godine priprema bogat i sadržajan program kada su u pitanju izleti. O tome razgovaramo sa Rosom, odnosno Rosandom Milinković. Evo, ja sam ovde u klubu udruženih penzionera za turizam zadužena. Putujemo, družimo se sa drugim gradovima. Drago nam je kad nas pozovu. Sad smo bili Svetosavski bal kod Vese. Družili smo se dve srpske nove godine u sportskom centru. Tu nam je nekako najjeftinije i ljudi su jako uslužni i tako da nam je lepo. Hvala i opštini što nam je odobrila 5 izleta za penzionere, isto smo išli. Imamo i aktivnosti kad nas pozovu u sređivanje grada i to smo bili, učestvovali smo, evo tu ima i ljudi koji su bili s nama, tako da mnogo volimo da se družimo, volimo u autobusu da zapevamo kad putujemo, zaigramo i neko kolo, u sportskom centru nam je lepo i tako ta druženja. Ne posustajemo s obzirom na godine, ali mnogo nam je lepo. Obeležavate i značajne datume? Obeležavamo. Sad imamo dan zaljubljeni u sportskom centru, onda ćemo 8. mart, pa nekad nas pozovu, zvali su nas i u Kraljevo, 11. oni nešto prave povodom dana 8. marta. Inače, družimo se sa Sevkerinom, družimo se sa Kraljevom, sa Užica, Lazarevac, Lajkovac, tako imamo neke organizacije koje nas pozivaju. Tako da mi se odazivamo koliko smo u mogućnosti, ali inače najviše smo u sportskom centru jer nam je tu najprilagodnije, ljudima je blizu da dođu. Ima li zaljubljenih u trećem domu? O da, ima i zaljubljeni, imamo i dvoje su se uzeli ove godine, ne bi imena, baš srećnicu obišla sam i drugarski onako, ima i toga, dešava se sve i zaljubljeni sve. Ovde se sastajete svakog dana ili? Ovde svakog dana mogu popiti čašu soka, vode, sve je besplatno, kaficu skuvamo za naše udruženje, a mogu da svrate i ko nije član, isto mogu da dođu na druženje i ko nije član. Pa ako mu se svine, neka su člani, ako ne, ne gledamo striktno da mora da je član. Koliko je članarina? Članarina je na godišnjem nivou 300 dinara, tako da to je neka, ne mora ček da daje, ne mora da ima obavezu, ove godine mu se sviđa, sledeće ne mora. Ne moramo nikog zarobiti da bude, da mora da bude uz nas, nego ako im se to dopada, oni nastave, a svake godine sve više nam je članova. Tako da sam ja zadovoljna i meni je mnogo lepo. Ovde sam ispunjena do 60 godina, nigde nisam išla, pravila se kuća, gledali su unučići svoja deca, a sad sam krenula samo tako. Da li me podržavaju? Odlično. A da li uspete i nekome da pomognete onome koji ima najnižu penziju? Pa pomognemo. Na neki način pomognemo u celini svima koliko je u našoj moći. Da li od članarine skupljate to novac ili delite pakete? Delimo i pakete, da, u petak smo podelili pakete koji imaju malo manju penziju, tako da gledamo da izađemo svima do kraja godine nekako sa tim manjim penzijama u susret. Ja vam želim da se u zdravlju tako družite i ove godine. Hvala vam puno.